mili moji pilići, pa došao sam u vrtić, dosta mi je šetnje po šumi i pentranja po drveću. Želim da učim, želim da se družim. Pa sreo sam majmunče i ono mi je reklo da je sa vašom družinom najlepše. Hoćemo li da se igramo? Pa može, ako si zanimljiv i dobar drug. I ako ne otimaš igračke. I onda može. Može, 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 pristajem na sve. Pa dobro, primamo to u družinu. Mi ćemo igrati igru Đava s neba. Da li znaš kako se igra? Pa, znam, naravno, mislite na tasmanlijskog đavola, jel? On pada sa neba, a ja ga čekam na zemlji i uhvatim ga. Igra Đavo s neba se igra tako što je svako dete đaje jedne boje, a Đavo s neba treba da pogodi koje boje. Ako ima neku boju, onda juri to dete. Ako uhvati to dete, onda ono postaje Đavo. Aha, jasno, jasno, može. Ja sam žuta. Ma ne, ne sme da se kaže glasno. I ja ću da odredim ko će da bude đavo s neba. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci, peci, pec. Kuc, kuc. Ko je? Đavo s neba. Šta vam treba? Jedno jaje. Koje boje? Crvene. Ja sam crveno. Sede dva slona pored bazena. Jedan kaže drugom: ajde popi to pa da idemo. Žuta, zelena, narandžasta, plava. Koja si boja? Zlatna, ma ljubičasta. O, kako je lepo u vrtiću i toliko ima boja. Drugari, drugari, ja stvarno nisam znao da postoji ovoliko boja. Kod mene u Indiji je sve zeleno, a kod vas tako, tako šareno. Ogroman, jak lav ide kroz šumu. Svi mu se sklanjaju s puta. Niko ne sme ni da ga pogleda, a kamoli da sa njim razgovara. Svestan da ga se plaše zbog jačine, postaje još brži i surovi. U takvom naletu snage naiđe na mladog srndaća koji je mirno stajao na šumskom putu. Zar me se ne bojiš? Ti sigurno ne znaš ko sam ja. Zar ne osjećaš moju snagu i brzinu? Ne znam šta će ti tolika snaga kad te se svi boje i kada ne možeš da ju potrebiš da nekome pomogneš. O, deco, zdravo, otkud vi? Dobrodošli, moje ime je Marko Lazić, ja sam slikar. Zdravo Marko, šta slikaš? A šta mislite, šta je slikam? Meni ova slika liči na pticu. Na... magare. Meni liči na lavirint. Na vranu. Meni liči na pticu. Na papagaja. Na drvo. Ovu sliku sam nazvao na kostrešini peto i ovo je tehnika ulje na platno. Jer stvarno sipate ulje na platno?
Tehnika kojom slikam je ulje na platnu i to je najpoznatija tehnika na svetu. Te boje se razređuju uljem i terpentinom kao i nekim drugim medijuma. Slika se na platnu koje je razvučen na blind drum. Uljene boje omogućavaju da se nanose jedna preko druge u više slojeva i omogućavaju pastuzni nanos kao i lazurni nanos. A šta od pribora koristi slikar? Da bismo slikali ovom tehnikom, potrebne su nam četke, špakla, platno na kome se slika, štafelaj, terpentin i ulje, lanjeno ulje u ovom slučaju. A koliko ima boja? Postoji bezbroj boja. Koje boje vi znate? Crvena. Plava, to mi je omiljena boja. Crna. Žuta. Postoje tri osnovne boje, crvena, žuta i plava. Od tih boja se dobiju izvedene boje. Kako to? Naprimjer... Mešanjem žute i crvene dobijemo narandžastu boju. Mešanjem žute i plave dobijamo zelenu boju. I mešanjem crvene i plave dobijemo ljubičastu boju. I to su izvedene boje koje se dobijaju od ovih osnovnih boja. Još jedna tehnika na kojoj možete da vidite kako se boje lepo mešaju jeste akvarel. To je tehnika u kojoj se ne koristi bela boja, već se koristi belina papira. Kako se postaje slikar? Zanimljivo pitanje. Kao i za svaki posao, i slikar mora da radi stalno. Pored rada potreban je i talenat kako bi slikar bio uspješan u tome što radi. Kako da naučim dobro da crtam? Ja kad sam bio mali, crtao sam jednu te istu stvar po 30 puta, sve dok je nisam nacrtao savršeno. Važno je da naučite da gledate predmete. Kad naučite da gledate pravilno predmet, onda možete da pročitate taj predmet i da nacrtate taj predmet što vernije. Kad ja pogrešim, ja odustanem, zato što mi crtež nije dobar. Nemojte da odustajete, budite uporni, pitajte učiteljicu ili učitelja ili profesora ako imate neki problem i možete da pogledate razne tutoriale ili vežbe na internetu. Deco, ja sad moram da završavam sliku, a vi ostanite ako hoćete i gledajte me dok slikam. Čiko, je li on težak posao? Ne, ja svoj posao volim. Dragi roditelji, počeo je upis dece za boravak u vrtiću Eci Peci Pec. Telefon 061 3254 134. Na zdravlje. O, na zdravlje, Lidija. Meni to zvuči kao neka prehlada. Da, Darko, juče sam šetala i uhvatila me kiša. Nisam imala čime da se zaštitim i potpuno sam pokisla. Da, ja sam gledao vremensku prognozu i vidio sam da će da padati kiša. Ja sam gledao prognozu i ponela sam kišu. Da, mogla si poneti kišobran ili kabanicu možda. Kabanicu. Ja imam kabanicu. Ja, jako je lepa. Ja jedva čekam da opet padne kiša da nosim kabanicu. Ali ja nemam kabanicu. Ona najbolje štiti od vode od kise. Osim ljudi koji se štite i vatrogasci je nose.
Imam ideju. Da napravimo kabanicu. Lidija, dečici imaju divnu ideju. Uzmemo džak veseljak i od materijala iz njega napravimo kabanicu za sve. Pogotovo za tebe, da ne bi ponovo pokisla. O, hvala deco, to je super ideja. Ajde da zavirimo u džak veseljak i da vidimo šta imamo od materijala u njemu. Pazi bik zeca gde kao strela beži preko polja pa mu pozavide na brzini. Kad se jednom sastadoše, reče mu: blago tebi kad si tako brz, ti možeš da umakneš i najopasnijem neprijatelju. Ništa u životu ne bih više želeo nego da sam i sam tako brz. Tada bih mogao da pobegnem od svakog neprijatelja. Nasmeja se zec, čuvši bika, pa mu reče: luda je tvoja želja, prijatelju. Dao bih ja rado svoju brzinu za tvoje oštre i snažne rogove. Bolje ponosno se boriti s neprijateljem nego celog veka sramno pred njim bežati. Ne boji se ko je zdrav.